Zove mene jedan čovjek i kaže, je li to policija? Ja kažem, policija. On kaže, je li znate neki vic da mi ispriča? Tata se mi, ajde vidimo, ajde vidimo, ajde vidimo, kako je pice? Policija, si normalna. Ne budete se čekali na nakon. A prosite, ja digno. Kaže meni komandir, ti si večera šef s menom. Ja mu kažem, ne kaže se s menom, nego sa mnom. I on se manje plaka. Ma nije se mnije! Slavlje, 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 slavlje! Znači se, mladje! Si pjolar, narodna herojka i kulturna referenta Marija! Не губить так, от самой бойни на него.
gdje bude za ljupac, pristreći s grafom. Nema to srca! Kaj je te ruske opre, gdje bude dvignuća, kada začuje njegovu čarobnu reč. Njema te morve! Jermonto! Da! Kaj je to ruskoje grlo? Gdje stegje tamo grču uševljenja pri pomislje tamo imeni! Кајете руски, православни усидници, не задрхтајути при помисли на Мариноча. Нема диви усидниц! Булгаков! Так! И Зощенко! Nema tog obraza. Državima. Kaj je te Rus, pravoslavne grudci, ne zavikajte dvorci, dok uzanjevajte ta kristalna pasuda. Nema tih grudi, čel. Kaj je to ruskoj čel, gdje nam morati i ražalostivati u zvuki toj transferoj gitarički čoškić. Nema tog čela! Не будет двигнуться уз музыку такой национальной гимны. Joj, uvrlo bradavicu na sisu. Tako uradio!
vodi, odgrizi i spljuni! Sa marmecima. I otišao sam
do septičke jame da ubije mačku. Kod septičke jame nije bilo mačke. I onda sam ja, dugo sam tada sedeo kraj smrdljive rupe. Da, dok mi nije dosadilo. A onda, kada mi je dosadilo, ja sam otišao u šumu. Otišao sam u šumu, tata! U šumu! Gde se ispostavilo da sam sjajan strelac. Ja sam na dan velikog spremanja, tata, ubio mnogo ptica sam ubio. I to raznih ptica, tata! Ubio sam mnogo govedarki! Mnogo sam, tata, zenica sam ubio! Mnogo vrana sam ubio! Tata, mnogo nekih drugih ptica kojima ja i ne znam ime! Mačka je htjela da strugne, ali ja sam je tada pozvao. Umiljenim glasom sam je pozvao. Kako sam ubio, sve je živo tog dana. Thank you.
Izuzetno sumnjivom pticom, crknutim papagajem. Kako to mislite, sumnjivom pticom?
sam džavo ne mogu da se snađe u njegovom tumačenju. E, a prvo svega, pazite, da je prekomarsko pisao. A vi napisao ste vašoj umorni slova. Kako se čižava zabava imala najnjevini karakter. Najnjevini karakter, vole vas, on je prosto bacio pticu, on je bacio mrtvu pticu, to nije ni ptica. On je uzao da se igra, shvatate, da pokuša da je natera da poleti, to je sve. To je sve, to je sve, gomila krivičnih dela. Šta kaže uzeo Simčić ovaj? Spremio se popeo na krov svoje rođene kuće, uzeo u ruke, veći u svoju zastavu, pa kada je Semjona, i počeo da baca u vis, kao neki blesavi vanuška. Da, blesavi vanuška, da. Blesavi vanuška, da. Blesavi vanuška, blesavi vanuška, to je tako smešno! Šta je bila namera našeg blesavog vanuška, šta je bila namera? Da cekljete svojim, po drugi put u svom sopstvenom noći prostoru. Drugi put! Rodiše poleti za sve kuće, to jest u neku ruku. Vaskrsne. Nemojte, molim vas, to ono što je ono radio, nikada nije bilo zle namere, verujte mi, on je samo dete. Pa sad mi se odnosi na decu, spijeli u Mirno Rajoviću. Ja sam potpuno svestan to što je uradio i užasno, verujte mi. Ja ću ga lično istući bez i malo milosti. Verujte mi, ja ću ga lično istući, mene posebno žalosti to što je moje dete uradilo, verujte mi. Očinska osjećanja. Ali nemojte misliti da mi zbog njega imamo neke pretenzije prema vama. Nemamo! Ja sam vojno lice. Tako je. Ja služim otadžbini isto kao i vi. Vi ste pošten čovjek. Vi ste pošten čovjek. Vi ste pošten čovjek. Hvala vam. Tako je. Tako da mi ostanete dok ste živi, ako sam uči se. Ali molim se, evo da, razumite i nas višegodišnje sluge otačbi u vaš krvi. Hajde evo, vi ste sada, na primjer, vi ste sada šef stanice. Evo, vi ste sada šef stanice. Vi ste šef stanice i šta ćemo? Šta ćemo ako ti eksperimenti učestvaju, šta ćemo? Molim vas, kakvi su to eksperimenti, dečko ti bacio mrtvog papagaja sa krova? To je sve! To jeste sve, a šta da je ta pregovor za gradost? Poletela? Kako poletela? To je tako poletela, pa po rečima vašeg bezumnog sina, ona je onako par puta zamahnula svojim poganim krilicima. To jeste ispunila izvestan pokušaj vaskrsenja. Hajde, kojim rečima, kojim terminima mi smo tu objasnili našim sunarodnici koji mi puno poverenju u nas. I to nije bez razloga. Gubim se u sudbonosti na gađanjima. Ja ću biti. Mi bismo bili dobri. Molim vas, kažite mi gde je moj sin. Šta da vam kažem, zabrivaj Spiridone Monaviću. Ispostavilo se da je telesna građa vaše cilčića izuzetno, izuzetno nežna. Ja sam to nazvao sutilna. Mi smo se svi začudili. Kažem ja, jel Monavićka sin je moj? Ajde, jel Monavićka. Ajde, reci ti meni, zašto si ti iskopao? Nisam ja nju eskumir. Vidite, počeo da odgovaram na to. Ujeno! Eskumir. Prvo sam neću gledao se nas. Najbolj mi rekao učitelj. Eskumir. Pazite, bio je veoma učitelj. On je, kada mu ja postao pitanje, on se koristio velim mekanom. Pazite, koristio se velim mekanom pri odgovorima, da bi to lakše prošlo kod nas. Razumete? On je uvijek bio miran, dečak. A ti nema on neke jevrejske krvi spisa? Dobar, kaže mi njom, ali... Ajde, objasni ti me. Tu pticu su već odavno počeli da nagrizaju crvi. A ti si htio da ona vaskrsne. Pa kako? Kako si mislio da vaskrsne tako ptice? Kako su očite? Nisi gadio!
Nisi gadio da uzmeš u te dvoje negovane ručice, kako? A ptica Feniks? Kako? Ptica Feniks, ona... Idu ja. Vi ste ovi Simčić, ono ne boj! Ptica Feniks, jel? Ptica Feniks. Dakle, te mi to pozivio to ptice Feniks. Ko je? Nama da ta tvoja ptica Feniks! Ptica Feniks. Bio je jedan orao crvenog perija. On bi pošto živi dugu starost od 500 godina sam sebe živog stavio. A potom se ponovo rađao iz straha mlad i zdrav. Tako da tu ni crvi nisu smenili. Dostite na kaloca, ako dakle vaš sin počeo da veruje u te vaše... u te vaše... muslimanske bajke. Molim vas, vi znate šta su bajke, svi deci pričamo bajke. A gdje vam mi izvrdaš? Nemoj da mi... Porećeš, inače ćeš lično da mi doživiš bajku! Ajde! Iskaži najveću istinu odmah! Ja vam celu istinu govorim! Evo kaže, majde Bog, s tobom, dete moje! Ja ću evo da sednem ovdje i da ti slušam na tim nekako da vidiš. Pa koga vičeš, na koga tako? Reći ti dižeš glas! Jevolajuš, ja mogu ljučeni otac da ti budem otac, mogu da ti budem ja, ne mogu da ti budem otac! Možete, zašto ne biste mogli da budete... Ja vam se i obraćam kao rođenom otcu. Ja mislim kao... On je rođenim otcem, već šta je bilo. E, rođenim otcem! Ko ne kaže tunače jezikom maše, ne! To, da vam kažem, to nije slučaj. Ja sam rekao, Jemlajuška, sine moj, ti si htio da vaskrsneš pticu, a to je kao što znaš, simbol. Jer to je simbol i čitava svjetska kultura, sastane samo na simbolima, po papagajčićima. Je počeo da se brani dečji i hlače. Priča priču koju mi svi znamo. Svi znamo. Kako je crko sedno papagaj u porodici Bojarskog kralja Agafana Aristotelića, vaši komši iz ulice Lapadova, što ga je kupio? Da obraduje svoje dvoje male dece, petogodišnje Tatjana Agafonova i trogodišnje Palaca, Jezdro Agafonovića. Pticu su kao što je red stavili u kabes. Hranili su i porečima Tatjana Agafonova petogodišnje prosom. Međutim, prekomorski papagaj malog rasta, žalostno čuven. Po svom hvala Bogu neuspelom vaskrsenju, odbio je da jede proso i ostalo drugu hranu. Odlučio je nošen prekomorskom tvrdoglavošću da dobro uvedno umre od gladi. Tri dana, tri noći, trajala je agonija uz plač. Eto godišnje Tatjana Agafonovića, godišnje Palaca, Jezdra Agafonovića koji ne zna da govori ili se samo pravi da ne zna da govori. Agonija je trajala 3,5 sata u vreme posle ručka i završila je šta? Prirodnom smrću ptice. Nakon smrti ptice održali obred sahrane u dvorištu da se ne širi zaraza. Nakon obreda sahrane, odnosno nakon smrti ptice. Toliko mora da se ne. Prisus, 26 duše. Privučeni, jecanju mlikari bez gadija. Otac im je posljedno obećao da će mi kupi nešto zabavljuje tipa koza. Rano ujutro, jer mali Spiridonović, vaš sin, izašao iz kuće sa čvrstom namerom da otkapa pticu. Međutim, na prozoru drugog sprata vojnog hotela Dini. Nalazi da se Marija Šegulova i video trizor. Da li ta bila ja? Ja li ti je ovakav tvoš Marijuki Jermolajuška? Donaziti počinet kapac, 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 psičešku iz džubrita kakaja, fugala je koži kakad hoće te strvi! Užasnje! Kao mačka kad hoće da jede strva. Užasna!
Veća sramota da vremoj ste da ne moraju čuva. Vam je nekoliko poznato sudeći po vašem vizimu nespotrebno vrlo čudnom za jedno vojno lice. Kako to da ste vi imali tu čast? Da vas pitavate ludaka, ludaka koji je postao posle pravi kulturnik, kako? E to vi mladno prečutkujete u vašoj pisan, molim da otvorite da vaših se džiča. A moramo da znamo da se ne bi usudili da to ponove. Kaže, ne evo, ajde se, izlaži sine najveću tajnu. Ja vam celu istinu govorim. Cela. Ajde da se mi kladimo da nije cela. Da? Ovo je moj delije. Smeju se, kažu, neće odgovarati. Sačekajte, možete se već domisliti. Da nije već. Da se već domisliti, pa ćemo da znamo što uzmanja. I kao naravno počasno preseljenje, na slobodu. Ne, vama rekao, a verujte mi, ja stvarno ništa loše nisam učinio. Ne, ništa da daši, ti iz dječjih čepova iskopao pticu iz njena hrba i popeo se na krov. I šta radiš tamo? Šta kaže? Leti se do nemoj papadaju, leti dragi! I tu je crima nagreženi, tirkizni senjor papagaj zamahnuo svoj krilima u nadi da će da se vrati u prethodni život. U tome je simbol! Nema tu nikakvog simbola! A to priča nekom drugom. Šta je vam? Ano svuda priči simboli! Priviđaju se jednom rajuška, priviđaju je čitava svetska kultura do današnjih dana zasnovana na simbolima. Mi tu ništa ne možemo iz ove kože, se ne može, razumem! Postala nekako... Uviđeno bi ga sam morao da primenim preventivu, razumite? Njegovi zubi samo prstuše, ko bi se sam odjedan od konca? Pokajanje, molim vas! A ja kažem!
oči, morali smo da ću... Ne! Ne! Moće lopice da mu lupite ga ovako. Ustnicu ne znamo, je! Ne! Ne! Ne, usta! Usta mi da! Ja sam! Ko je? Ja sam! Ja sam! A popustite ovam ruku! A ti nema nam nešto što nam odgovara, čovjek. Čekaj,
nad rime. Sa nežnim sinjem, čak i tu je nekako prinosilo tamo, lepo mi je zdravio. I onako, ja sam ga uzeo za ruku i mi smo prišli do Ivice zvonika. Ja sam rekao, leti Bulajuška, leti Bulajuška. I on je zakoračio u prazninu, raširenih ruku, tako kao krst. Sad tu mene obuzili sumnja da ne poleti kao onaj papagaj na radost demon. Nagrižem zub, ja priđem Ivici zvonika i vidim, hvala Bogu, razbio se kao dinja po asfaltu, tako da mu se smrskao mozak. Ovi moji devijaši priđu i pokriju ga državnu crvenu čoju. Dobre, ja se tu nešto pao, prekrasti. Leti, leti je Bulajuška, leti. Leti, mili moj, voli te tata, leti, Bulajuška, leti. Leti, leti, mili moj, leti. A, ja, ja se... Leti! Prođu te tvoja očinska osjećajna, pa nemoj nekaj čovječe. Da odemo malo u saunu, idemo na pivo, ti se sjećaš kako moja gospođa pravi pivo. Da li se se? Leti, Bulajuška. Jer Bulajuška! Čovječe, on ti je sad u raju. On ti je sad u raju, on je upućen pravi u raju. Jer mučenici, mučenici uvijek idu u raju. Bez obzira na počinje na krivično djelo. I što se tamo s onim papagajčićem tamo se igraju? Pa dođe ti prosto da mu zaviriš. Da mu zaviriš ti dođe. A reki se nekada, nekada to kurca, ma nek se rade, staj. Idu noću po Eskanjom, noć kad ja najtiha pajdjom, mi pajdjom s kanjom, po polju dvajom, mi pajdjom s kanjom, pa polju dvajom, mi pajdjom s kanjom, pajdjom s kanjom, pa polju dvajom. Noću polje zjoz baranja, polje nikalo ne vidjat, tolka mi s kanjom, po polju idjom, tolka mi s kanjom, pa polju idjom. Zataja roš, pa ko
Ako dragi jau, ja ljubljam tebi, a rasi ja ljubljam. Zdrava ta ja noš, oj ku dragi jom, ja ljubljam tebi, a rasi ja ljubljam. Bude dobri god hleba rod, bilo sjaka, sjaka pradnja. Ona će se ili obesiti ili će se baciti kroz prozor ili će se utopiti. A ja vam to nikad neće oprostiti. Pa čekaj da sve toliko puta opisano ili odigrano tako da je postalo banalnost od zatočenika savesti, što ja nikada nisam bio. Vi mene pravite zatočenikom plagijata, što ja kao književnik kategorički odbijam da budem. Peto, suviše mnogo sebi dopuštate kada upadate u transcendentnost. Vi uzurpirate funkcije proviđenja. Ali ako nikada nisam volao milicionere... Ja bi se mogu sebe naterati da ih zavolim. Mislim, ali ja sam ipak uvideo koliko su oni važni. Jer kada su mi ukrali točak sa automobila, ja sam otišao u miliciju i prijavio. I oni su me saslušali. Ali točak mi do dan danas nisu našli! Nije smetno! Čekaj. Šta je dečko? Šta si se raspekmezio? Ne umirate se, a? Ja nisam kriv, druže pukovniče, ni za šta. Kriv si? Tebe će u sedam uvjeti u cap zrapu, tako? Šta se? Kako već u sedam? Što ti tu pričao par sati? Ima vremena, čoveče. Že pišeš nešto, a? Žalbu. Nešto, meni ništa, neki probac, sa? Nemam, ama baš ništa da kažem. Šta to? U stvari, mogu bi možda da napišem pisamce ženi. Pa da! Ja sam najviše na svetu volao svoju ženu. Lažeš? Ne lažem! Vi ne znate moju ženu, vi ne poznajete Anu! Ne znaju, Anu. Znate, Anu? Anu, Anu. E pa, nas dvoje, mi još uvek nismo bili u braku. I onda smo se rastali samo na jedno leto. I sećam se da sam ja 3 sata preplakao kod dovratka. Pa ljudi, čovjek suštinski u životu može voleti samo jedan put. Ne smešno? A nije smešno! E vidiš, o tome piši. Baš o tome. Druže, pukovniče, o tome se ne može pisati. Dobro, piši, znam, jesi imao neke crnkinje, nešto? Ne, nisam imao crnkinje, niti sam imao crnkinje, niti sam prodavao otadžbinu. Prodavao si. Ne, nisam prodavao. Prodavao si. Ne, nisam prodavao. Pa...
ja sam po prirodi romantičar. Može li samo? Kakva tišina. Kao na selu. Samo što ne laju psi. Ja sam u dubini svoje duše romantičar. Ja ti u pizdu materinu! Pa kako te nije sramota da pljuješ po samrtniku, jeli? A dobro, izvini. Slučajno sam. Ja, tvoja žena mora da je mator veštica. A moja žena je anđel sa belim krilima. Šta je ona sportistkinja neka, a? Ne, ni nalik. Ali moja žena će doći. Doći će. Zvojaše Natoš, jako te dja u 8 časov, a ti u 7 časov. Cop za rab ćeš ić. To on dvor je. A možda mene neće streljati? Pa da, možda će me poštedeti, možda će me prognati kao Dostojevskog. Pa šta? Pa šta bi bilo kod Dostojevskog da ga nisu prognali? Šta? Pa ja bi, prvo, ja bi na primjer možda isto kao Dostojevski mogao da celog života grejem učericu i pišem romane. A šta bi bilo Dostojevskog? Pa prosto bi Čemiševski. Šta fali? Da, mislim, i Černiševski je celog života, mislim, ali 3 godine odrobio u Sibiru. Pa. Pa, i ostao Černiševski. Pa. I dobro je učinio. Druže, pukovniče.
tebi ne smeta... Što te ja zovem, što sam ja sa tobom na ti, a? Jao. A kakav si ti to pukovnik kada se sve ujutro završava, ja? Vidite, sam pročito tu misl. E, uskrat tu misl. Gledaj ovako. Imamo ovde... Samo malo. Imamo ovde jedan blok. Znaš, njega misl... Upisuju oni koji mi ovde ujutru cacara, pa ako bi da vidim mogac, čekaj. Prvo ti napiši, neće ti biti zanimljivo. Tako. E, dozi. Molim te samo jednu stvar. Čitko. Šta? Čitko, brate, drži. Izvijajući dugačka crna leđa, izlazi beli, uškopljeni mačak sa očima na vodici. Izvijem oči. BAM! Thank you.
tiko ću se nebi i vrete žuti horizont. Vi krstite se moćnim rukama kad ranjene nagne su spremne, kad raduje vas kamen ukanja što nosi tvrdo ime zemlje. Baš tu, gde bašta pusti nokte svih ruža, dospećeš i ti. A domovina čuva note sa rastancima krvavi. Baš tu, gde bašta pusti nokte svih ruža, dospećeš i ti. Dospećeš i ti. A domovina čuva note sa rastancima krvavi. Thank you.
sam... Uf, ja sam živjela, ja sam... putovala u Pariz, ja sam... Mama? Topila sneg svojim suzama, ja sam bila umetnica. Dok ovog čoveka nisam zavolila posljednjom ljubavom! Plavok i visok, kakav jeste, on je tako išao u skijališta, a ja sam debela spavala. Da, i onda on išao i u one neke saune, a ja sam debela spavala. I onda se on vraćao u umetnika, kakav jeste, i on je meni govorio, znaš, Anučka, shvatio što maskovnike se pare gole. Ali ni građanke u kupačim kostimima! Meni je sve to tako dosadno, ja ne znam. No, dajte da nešto ja popijem. On je onako sava. Da. Da, hvala! Ha! Ispala, cigaročka. O, spasiva, spasiva. Da, gruzinsko je bilo. Da, gruzinsko je. Da, i ovo gruzinsko je. Očinjamo. Tak. Daj, dobaj. Haroš. Znači što, maladici? On je bio moj čovjek. On umjetnik, pjesnik, on je bio moj čovjek. I znate, mi smo se jednom... vraćali iz nekog zimovališta, gdje on promovisao svoju političku poemu, novi roman, smrt, odnosno, Anino delo ili smrt ruske avangarde! Smrt! I on mene dovezao s aerodrom i tako prelep i pretplano s plavim očima, on meni rekao što meni bude zvati, da? Što meni bude telefonirati, kak se, da. A Votek znamo, mene nije zvao. Ne, aha! I nije mi telefonirati, nije se nikad vratio. Moj čovjek. Moj čovjek. Ali govorim kako si, ti si pogrešio. Pa šta će ti kurve kako imaš mene? Mene. Ti si pisao, da? Ti pišeš, ti samo pišeš, pišeš tvojim traktatom, politički ti pišeš. A to što ti pišeš, ljubavi, to ne može jedno dede da pročita. Da. To ovi pošteni ljudi ovdje ne mogu da pročitaju, njec? Nešto ne pišeš nešto lijepo, nešto kak se gradi naša zemlja. Vidi kako lijepo kak se gradi naša zemlja. I o dogovorima, o propancima, o nekim lijepim stvarima. I o ljubavi. I o tome kako je... kako me bole grudi u nedostajanju. I o tome kako si ti moja ljubav i kako mi nedostaješ. Zašto o tome nisi pisao? E vidiš, Bog je svud oko nas. Opa! Pa da, Bog je i u ovoj vašoj stanici, hotelu, što god daje.
Moja mama je predavala materializam. Bog je u materializmu! Mam. Ajde ti vas krsava. Ajde ti vas krsava i mrtve. I ti idi! A u meni ćeš da živiš. U meni ćeš da živiš kao... kao Toran u Pizi, kao neki... kao neki krilati spomenik. Idi vas krsava i mrtve! Nismo ga zakljeli.
Samo smo hteli da proverimo šta mu je unutra. Unutra ništa. E, a Lucka ste joj ovako zakljana. Alors un fond de la patrie, des choses de mauvais taré, contre un ou de la tyrannie, les dédas sont glattes et levées, les dédas sont glattes et levées. Attendez-vous dans la campagne, mouche, c'est vos soldats, ils viennent jusqu'à dans mon gars, grégorger votre fils en campagne. Ništa naročito, išla sam u pozorišta. Zvali su mi atelje slikara, sve je bilo vrlo divni ljudi, nadrealisti, konceptualisti, avangardisti. Milicioner se parkom šeta, u pozne jesenje dan, a nebo medno pokrivenim ulaznim lukom. Je budućnost tako istinska, pojavljuje se među alejama. Kada prestane njegova dužnost, među ljudima razborit, kada mu ne bude potreba mundir, ni futrova, ni revolver, i braća postanu ljudi svi, i svak postane milicioner! Ja cele godine nosim duge gaće, jer sam iskusan čovek u godinama, iz iskustva znam da je zima opasnija od leta. Ja svoje gaće nosim u perionicu, na šalter, nema ni potvrdu, nju nosim u desnom džepu svog policijskog sakoa. Došao sam da staširam, dugo što su me lepo primila. Bio sam Francuz, stranac. Pušio sam i kašljao što se prvo dopadalo mladim damama. A ove mlade dame iz perionice? Nosite svoje gaće kući! Pokažite li meni naredbu da ja nosim svoje gaće kući? Pa ja policijski osiguranik! Bez portir i usavljeni na tim! Ja ne hoću vaš uverenje! Nosite svoje gaće kući! U menja je zaslugi za ovaj narod više nego u vas, zlatni zubi! Svidalo mi se budskretanje sveća u pravoslavnim crkvama, iako sam ateisti ne verujem u Boga. Kako vi jete upravnica kad vi nema cijeli pitnuti moje gačeške? Kako svi to policajski nemate veš mašinu u kući? A što je to značiti kad ja treba da nosit čiste gačeške u imperionicu? Eta sabotaža, pa vaša prionička, meni je redovno cipa gačeški i uniforme, a vi govorite o nijansami! Onda ste mi kazali... Zašti ti tam kod vas ja bolja, a mi pijemo bolje od svih? Onda smo pili i mene nalivali, kazali ste mi... Znaš francuske pjesme? Ja rekao sam da, znam. Pa hajde, momče, zapjevaj! Razmislio sam i... Zapjevao Marseljezu. Rekli ste mi... Njeta! Rekli ste mi... Znaš ti piješ kad se iz tebe ne pomaja čovjek? Shvatio sam da je to loše. O tom gdje budo voka kampanje. Drugovi! Vidite kakve usrane kačuške nam je donao u našu perionicku! Ua! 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 Nosite svoje smrtljive i govnjive kače! Naletel se na pogrešnova čelovjeka, jer ja sam ti krimski medved!
No, onda ste me otvorili da vidite šta imam unutra. I? Jesmo li našli čoveka? Žele se. Čam se. Ja neću prestati sa radom, što ništa nigde